Bonjour. Dobar dan. Danas pravimo Deutsche Steak Beef. Čudo jedno od jela. Pravimo jedan jednostavni Hamburg šniclu koja je dobila po raznim predanjima 1000 objašnjenja. 5000 objašnjenja. Svaki kuvar, svaki grad, svaka mesara, svaka klanica je pravila za sebe svoje recepte i tako dalje. A poreklo dolazi iz Nemačke. Tamo je navodno neki mesar kuvar bio pametnjaković, pa je isekao meso, pa je stavio u ne ovakvu kajzericu, nego u 2 kriške hleba i to ispekao na roštilju. Ja danas ne pečem na roštilju, pošto ga još nemam. Sad mi zidari ovde prave. Tako da ću ja onda to sve da radim na vatrici tihoj. Burger, hamburger, je u stvari dobio ime, konačno svoju verziju u Sjedinjenim Američkim Državama, jer postoji jedan gradić koji se zove Burger, što znači gradić na nemačkom jeziku, a taj gradić je posle toga, zahvaljujući nekim inventivnim ljudima, pretvorio to u jedan famozan specijalitet koji su ljudi počeli da jedu jer je bilo lako ga napraviti, samo se radilo o mesu mlevenom, 2 parčeta hleba. Ovo je posle preraslo u pravu teoriju šta je dobro, šta nije dobro i tako je počelo da se razvija. Onda su to kupili, odnosno uzeli Australijanci, čuveni McDonald's, i počela jedna serija neviđenih uspeha, tako da danas kad idete u neku radnju gde se prodaje McDonald's hamburger, znate da jedete uvek isto. Uvek ista kajzerica, uvek isto brašno, uvek isti postupak, sve je uvek isto. Meso, uvek isto. Ja sam ovde uzeo 70% govedinu, 15% svinjetinu i ostalo je masnoća. Masnoća zato što ću posle da vam pokažem kako ona napaja ovu moju, nije kajzerica, nego neko testo. Ovo ovde što vidite, to je beba radila, izgledaju fantastično, tako da ćemo to posle da punimo. Ovo isto ide ovamo, zajedno sa sirom. I sada nam preostaje da uzmemo i da ovo ispečemo. Na hiljadarku pečemo. Znači, kad ovo bude gotovo, treba nam jedno 10 minuta. Ja ću to da vam pokažem kako se to garnira. Sad ste videli da je ovo pečeno. Zatvaramo vatru. Vatra zatvorena. I sada slažemo ove lepotane ovde u naše burgere. Ovo će biti jedan specifičan burger, takozvani plivajući Budetov burger, koji će se kupati u sopstvenom sosu. Znači, treba vam jedna ovaka modla, treba vam jedan somun i treba vam ovaj dimljeni vrat koji je pečen. Ide unutra. Dobro ga pritisnemo viljuškom. Malo mu sipamo putera i maslinovog ulja. Sada ide jedan borečić, pa ide jedan sir, pa ide opet jedan hamburger, pa ide jedan premaz opet sa ovim.
i na kraju ga poklapamo sa šunkom, odnosno dimljenim vratom. Ovo sve se stavlja u ovaj tanjir. Pritiska se sa ovim poklopcem ovde, na koji je napravljen sir, i dobro se pritisne ovako. Dobro. I sada preko toga ide sir da se zapeče. Tako. Tako. Ovo sad ide u rernu 10 minuta. Kad počne ovo da se topi, završeno. Možemo da radimo onda ono za čega sam vam ja i pripremio ovaj hamburger, da vidite kako u jednom tanjiru možete da jedete plivajući burger u jednom sosu koji ću vam posle objasniti kako se pravi. Sada možemo ovo da nosimo u rernu. Vidimo. 10 minuta je prošlo. Istopljen, famozan. Sad samo još da vam pokažem zašto ga zovemo Gudetov plivajući burger ili hamburger. Šunke ima malo, mesa ima, vrata svinjskog ima, sira kačkavalja ima. Kačkavalj nije srpsko ime, nego dolazi od italijanske reči cazzo de cavallo, odnosno korpa koja se obesi na telo konja i vuče dole sa planine na planinu određene materije. Cazzo de cavallo, znači korpa. Ovo sada radimo na sljedeći način. Zašto je to plivajući? Imamo ovo i ide ovako. Još jedna mala. Ovo ostrvo da se ovdje vidi. Ovdje dolazi pomfrit. Pomfrit koji ćete umakati odmah u ovaj sos. Tako. Ovo sada kad otvorimo, somum puca, reš, dobar, meso perfektno, čaroban miris, i sad samo još da ga preokrenemo, da vidite kako to sve izgleda. To je za jednu osobu porcija. Za prave ždere. Oni koji ne mogu to da pojedu, mogu da podele na dva. Oni koji su skromnog stomaka i skromnog mozga mogu da podele na 4. Kamera, molim, ovdje pokažite kako to sve izgleda iznutra, a ovo ovdje je sada, sad vratite, molim vas, a ovo je sad ovdje plivajući. Znači, vi sad jedete viljuškom, nožem, i umačete to i jedete. Ili, kad dođe kraj, onda uzmete kašikom, pa lepo kašikom sve to pojedete, ovako, i sve to idete, umačete vaš frit unutra, fantastičan, salata, imate crni luk unutra, imate kisele krastavce, imate fafaronu, ko voli ljuto, imate zimsku
divlju salatu rukolu, imate ovu mlečnu salatu, našu salatu, paradajz nemam, a sada što se tiče paradajza, da vam objasnim još kako da napravite ovaj sos za to. Treba vam 4 do 5 komada paradajza, treba vam 2 decilitra vina, treba vam belo luka, crnog luka, šargarepe, praziluka, povrće, sve što imate i stavite da se kuva i kad se skuva uzmete jednu mašinu, žirafonu moj ili vaš blender i to sve izblendujete. Kad ste to sve izblendujete, sipate to kroz jednu cetku ili kroz onog mog Kineza, izađe napolje čista tečnost, čist sos i onda ga podešavate kako vi hoćete. Ako je nekom ovo gusto, dodate u malo više tečnosti ili malo više supe ili malo više vina. U sos od paradajza uvek dodajte 2 kašike šećera crnog, jer paradajz traži šećer. Paradajz traži šećer, voli šećer i onda mu dajte to. Uz to možete da dodate kečap, možete da dodate pastu jednu italijansku, američki kečap i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači sve ovo što ste uradili je fantastično. Probajte, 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 možete da pravite individualne, da kupite kajzerice, ima predivni kajzerica, dobri kajzerica u gradu da se kupi. Tako je dobro da loše ne može biti. Sve najbolje, čuvajte se, vidimo se opet za par dana.